pozdrav i dobrodošli u novu epizodu PUBG-a, znači danas igramo PUBG i igramo Sanhok mapu. Znači danas smo malo u bootcamp ovdje, jeste možda malo teže u bootcamp, ali šta da radimo? Ajde kupi. Odmah na početku level 3 helmet. Što je nice, ovo moram da bacim. Znači QBZ, da. Već se pucaju ovdje. Uzet ću ja još jedan 556. Ho. Slučajno sam pukao. Ajde kupi. Znači ovdje ih ima. Okej. Gore. Zašto je bootcamp prazan, nije mi jasno. Nema se. Okej, ovo ne može dok... Dobro. Uzimam ljudi ove molotov koktele. Aj. Eno lik. Sad ću ja tu da te napadnem, brate. Omašio sam dugme, ljudi. Okej, ovo je bot. Pa ti ništa nisi imao, jebik. Okej, 4 kila nije loše, ostalo nas još 7, ostalih, mislim, tu sam ja još 76. Da vidimo gdje će, kad bi bacio sad drop, bilo bi ekstra, sada, evo baš sada kad baciš, bilo bi ekstra. Ajde baci ga, please, to. I ovo je bot 100%, okej. I ovo je bot 100%. Pa da, nije. Ono, bukvalno, pravi igrač ne bi reagovao ovako, ne bi pustio da ga, ne bih odmah bi pucao, ne bi čekao ništa, kao ovaj sad ovdje. Okej, drop je malo dalje nego što sam mislio, ali dobro, ajde. Okej, ovamo se pucaju. Eno ga buggy, ili motor, šta je već. Neću vektorat. Bukvalno ću da stanem ovdje da čekam drop. Eno lik. Dobro. AKM neću dozivam. Okej, čujem lika.
Ne možda ništa. WTF. Mrš. Dajte znači. Dajte ljudi imamo deće. Gdje je otišao avion? Otko sad ja znam? Gdje je otišao drop? Okej, ja idem van zone, očigledno. Koji ti je đavo? Daj, izađi, ajde. Okej. Ne. Okej, liče, ti si botina najveća. Znači, to sam vidio. Znači, najveća botina. Šta je ovo? Ja stvarno ne znam, bre, ljudi. Je li ovo normalno, bre? Bot da mi dođe, ja sam 34. level. Meni dođu 2-3 bota u game, brate. Da li je to moguće? Idem u zonu. Au. Ipak ćemo vamo nastaviti peške. Ipak ćemo nastaviti peške. Evo dolazim ja. Okej, molik. Daj, molim te, samo na jedan drop da idem, ajde. Daj, baci ga, jebote. Ne, baš će da ga baci ovdje. Znači, boli me ovo, ljudi, ja idem na drop. Ja, evo su kola, to. To je to, brrrr. Samo što ja zaboravio. Koji ti je? Gdje je pao drop, brat? A, ovo je zbušene gume, je. Ljudi, ja sam zaboravio gdje je pao drop. A dalje je moguće. Aha, tu je. Kad nemam položeno. Koji je ovo put danas? Daj gili moj. Daj mi gili, jebote, šta sereš? Ljudi, mora da bacim ovaj, mora da uzmem ave, više mi sviđa neko. Još nas 14 laju, a krug je ono baš velik. Znači od 10 kila 4 bota mi pala, evo tako ne više. Samo moram da vidim, ljudi, nešto na grafiku, da li mi je... Grafika... Ja sam stavio medium, brate. Još nas 13 live, ajdete ljudi.
Će li neko na drop? Ej. Ljudi, ja stvarno ne znam koji mi je kurac. Čekaj, brate, imam 6 energy, daj da popijem, imam 6 energy i 5 painkillera. Pa to je ekstra, ej. Šalim se ljudima. Da, još jedan ću popijem i begam u zonu. Ne znam da ćemo osvojiti, sad ćemo vidjeti. Čekaj, ovo mene konstantno zajebava, brate. Nemoj se. Ljudi moji, idemo mi jedan big jump. Okej. Ja mogu ja da vas vidim negdje da vas gađam, ja? Eno lik. Malo loše bacam ove bombe, ali okej. Ljudi, evo mi ga lik. Eno ga lik tamo. Uf. Daj, braj, okreni se. Aj. Pa kako mene sve zakačinjate? Vidite, još sam živ, nisu me ubili, ono pucene. Kako si glupi, ja. Aj! Marš. Ljudi, kad ja mogu da im... Gdje su? Još ovi, neću da ih lutam, probat ću da... Možda ima nešto dobro, ali neću da ih lutam, hoću da ih rešim sa AVM-om, bravo. Sa AVM-om, ali ne vidim ih. Eno ga, ja... Daj, ostavi krug kod mene, molim te. Dobro, ljudi, blizu je krug. Jo, eno lik. Da li me vidi? Na krovu sam, rođače. 16 kila, what the fuck. Još onaj jedan, on je onde, znači kod one kućice negdje 100%, to je onaj od pre. Ljudi, hajde mi da siđemo dok on ne dođe. Da begamo mi ovdje. Ovako. Samo ne gađi. Neću više bre ništa da luta, sad ću ovdje da ga. Okej, hajde liči. Da, izađi, brate, samo nemoj da umre od zone, ništa više. Okej, krug je kod mene. Ajde, liče, evo sam. Okej, neću da se sprdam, brate. Ljudi, on je onda u onoj kući 1.000.000%. Ajde, gle, pička što se šteka, jebate.
A mora u zonu, ljudi, ako je u kući mora u zonu. Ajde, čovječe, ako si u kuću moraš da kreneš, gledaj gdje sam ja, Ne, ljudi, lika nema, bukvalno. What the fuck? Ljudi, lik je van zone, jel? A? Liče van si zone, ej. Brate. Brate, gledaj kako krenuo da mi skidah je. Jo, ljudi. Znači, gledaj ti šta je on imao, meni gađao karom, ja to nisam ni vidio, ali nema veze. I ljudi, hvala što ste pogledali klip, ako ste uživali obavezno ostavite like i subajte se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu.